Evo nas, dragi moji, vraćamo se u studio. Svakako, kada govorimo o kulturnim dešavanjima, Internacionalni studio Trnavac je mesto koje svako treba da poseti, pre svega Valjevci, oni koji nisu bili, ja se iskreno nadam da ih nema mnogo, i naravno ljudi koji dođu sa strane. Danas pričamo, i veliko mi zadovoljstvo, sa Mirom Vojić, direktorkom ove ustanove. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i hvala najlepše što ste me zvali da budem gost u vašoj divnoj emisiji. Miro, vi ste meni i pre samog snimanja rekli, a to je rekla većina, žao mi je što ove godine možda neće biti Dešavskih večeri. Da, meni je jako žao, jer to je jedna manifestacija koja zaista obeležava naš grad i mnogo znači, pre svega što svako, baš svak naš građanin, počev od onih najmanjih pa do onih najstarijih, može da nađe nešto u čemu će da uživa i da provede neko lepo, interesantno veče i posle toga da zadovoljan ode kući. Međutim, ove godine je sad potpuno drugačije i jednostavno to neće biti moguće. Jedne godine, ja ne mogu tačno da se setim, a to sam i rekla u emisiji, da ne mogu ni datuma više da se setim ni koje godine bilo, kada ste organizovali za vreme Dešavskih večeri, bilo je pretoplo, ali je bilo i prepuno. Tako da, čini mi se da ljudi koji dođu u sam naš grad, dođu kod vas i negde im se pokaže gde bi trebalo i šta bi trebalo da se vidi. Naravno, ja čak mogu da kažem da recimo kada imamo neke izložbe, mnogo više gostiju imamo sa strane koji dolaze, koji se obaveste u medijima i onda dođu i baš ciljano da posete našu galeriju, modernu galeriju, Narodni muzej, ali isto tako imamo dosta i naših Valjevaca koji su uvek tu, naši verni posetioci. Mada mogu da primetim, i to me posebno raduje u poslednjih godina, da imamo dosta mlađe publike koja sad postaje naša tradicionalna nova i gajimo neke nove klince. Kad već to pominjete, i pomenuli ste te tri ustanove, negde Valjevci kažu, bar dobar deo njih, da ste vi odlična protivteža kiču i šundu koji se nekad podvuče kada su Dešavski večeri u pitanju. Da li vam prijaju takvi komplimenti i šta vi generalno mislite o konceptu Dešavskih večeri, ovakve kakve one sada jesu? Pa naravno da nam prija. Ja sam i malo pre rekla, ja mislim da je koncept napravljen tako da za svakoga bude po nešto, a naravno, ako me nešto interesuje, ja ću ići gledati program, ako me ne interesuje, ja neću, ali mislim da je u redu da za svako bude po nešto, jer znate kakvi smo mi Valjevci, uvek nam nešto ne odgovara i uvek imamo kritike i komentare. Zato mislim da je ovo koliko toliko dobro, jer imamo dosta i naših Valjevaca, pre svega dosta i dece, učestvuje jako puno programa za decu, ima dosta i za starije, i za srednju generaciju, i za ove mlađe, ima koncerata i pop, i zabavne, i rock muzike, bude bluza, džeza, tako da mislim da je u redu. Sad ću da otkrijem to i vama. Valjevci, mi Valjevci valjda volimo to malo da iskritikujemo i sad ne valja ovo, ne valja ovo, ne valja ovaj izvođač ili onaj, sad je ono drugo. A što se nema Dešavskih večera? Eto, sad nam fali i gužva, sad nam ne smeta ni dim, ne smeta nam apsolutno ništa, samo da se nešto dešava u gradu. Tako da je valjda to normalno. Pa ja mislim da je normalno, pogotovo zbog ove godine cele, krenuli smo od marta sa potpunim zatvaranjem i svim ostalim. I sad jednostavno svi osjećamo da nam je nešto uskraćeno, da nam je nešto zabranjeno, da u stvari ne možemo normalno da radimo. Ja kažem, mi smo spremili tri mnogo lepe izložbe i nadamo se, verujemo da ćemo moći da ih ostvarimo do kraja godine, i onda je meni jako žao što nećemo možda imati mogućnost da ih predstavimo našim građanima. Evo, čega se vi ovako sad kad razmislite i kad vratite film, što vam je onako ostalo upečatljivo u poslednjih nekoliko godina, a da je vezano za Dešavske večeri i da je vezano za studio Trnavac? Pa sad... Znam da je bilo puno toga i da su bile upravo te internacionalne izložbe. Zato što mi u principu svake godine se trudimo da u okviru Dešavskih večeri napravimo jedan lep program i da zaista dovedemo interesantne, zanimljive umetnike koji će predstaviti svoju zemlju, svoju umetnost, svoju kulturu. Pa ne znam koga bih mogla posebno da izdvojim.
Meni je bilo interesantna i one godine kada smo imali afričku umetnost koja je predstavljena ovde kod nas, zato što je ona bila spoj svega i nečeg starog, tradicionalnog i najsavremenije umetnosti, tako da smo mogli da vidimo sve, plus što smo imali dva divna gosta, dva divna umetnika koji su stvarali dve večeri ovde u Tešnjaru i te dve slike, jednu su radili sa našim umetnicima, sa Kaćom Marinković i sa Pešom, i drugo večer su radili svako od njih posebno i one su ostale kao poklon ovde kod nas, tako da mislim da mi je to ovako ostalo u nekom lepom sećanju. Isto je bilo ovako jako toplo i vrućina, ali zaista je bilo posjećeno i divna izložba i verovatno je to nešto što mi je ovako ostalo najupečatljivije, evo sad u ovom trenutku. Ali neću da budem ono, loša i kritičar. Svaka mi je izložba na svoj način ostala u srcu zato što smo mnogo uloženi u organizaciju, sve, ali evo sad u ovom trenutku ona... I to je bio cilj prve koje se sjetite. Jest. Ono što se takođe izdvaja kao jedan lep, pa reći ću kadar, bar za nas sa novinarske strane, jeste kada ste uvrstili i muzičku školu, odnosno klince koji su imali svoju tačku u čitavoj toj priči. I mi smo bili napolju, koliko se sećam. Jeste. Pa mi se trudimo od početka da uvrstimo našu decu iz muzičke škole, s obzirom da zaista imamo divnu, talentovanu decu i ta naša saradnja traje već skoro 20-ak godina, jer evo sad studio ima 23 godine ove godine i zaista je to nešto najlepše, a najlepše ta deca koja posle završene muzičke škole upišu akademije i onda se mi sretnemo tako u gradu i Bog zna kako se ispričamo i oni se sjećate se kad smo mi nastupali, kako je to bilo lepo. Tako da mi ćemo da nastavimo tu saradnju, radimo i druge koncerte, recimo i prošle godine smo radili jedan prelep koncert Paleta baroka sa gudačkim ocekom i to je bilo fenomenalno u oktobru mesecu. Tako da ćemo to da nastavimo, jer to je nešto najlepše i naš jeste cilj to predstavljanje naših mladih talentovanih, kao što i radimo dečju umetnost za Dan grada, da predstavimo jednostavno i njihove radove, da i oni vide kako to izgleda kad su njihovi radovi izloženi u nekoj galeriji, onda su srećni, dolaze, dovode druge prijatelje, roditelje, tako da bude to jako, jako lepo. Mislim da su oni naša budućnost i da treba mnogo vremena da im posvetimo. Kažu da je upravo ovo vreme, odnosno od marta meseca pa i sada, prilika da negde ne gledamo stvari tako crno, već recimo da porazmislimo o tome kakav će biti koncept bilo čega i bilo kog događaja u narednoj godini. Da li i kako imate vi planove za sledeću godinu? Pa sada pričamo o planovima. Da. Pričali smo i ove godine, pa... Baš sam optimista, ajde. Ajde da budemo svi optimisti. Pa ništa, ako u toku ove godine ne budemo mogli da realizujemo sve ove naše planove koje smo hteli, verovatno ćemo ih u toku sledeće godine, nadam se da će biti to neko normalno i drugo vreme. Pa eto, kažem, ne smijem ništa o napred da govorim, jer jednostavno... Ali idealno vreme za razmišljanje upravo... Idealno vreme jeste, ali jednostavno, stvarno je ovo... Ja bi najviše volela, mi smo spremili onu dečju umetnost za mart mesec i ja bi najviše volela kad bismo mogli pa makar da otvorimo, jer mi smo dobili radove, mi smo pripremili sve, trebalo je samo da se slike postave i da se otvori. Pa sad ako deca budu pošla u školu i zavisi koji bude model, ali čisto da imaju mogućnost da uđu, da vide da eto njima napravimo nešto, pa ćemo da vidimo malo kasnije na jesen ako nešto drugo bude. Ali kažem, za sledeću godinu nastavit ćemo da radimo ove planove, jer svi ovi umetnici koji su trebali da nam gostaju ove godine, oni su molili da to bude sledeće godine. Tako da, eto, kažem, nadam se da ćemo nešto ostvariti. Napravili smo mnogo lepu saradnju sa galerijom Lazar Vozarević iz Sremske Mitrovice
i to je trebalo da bude ove godine. Međutim, eto. Dobro, ovo su opravdani razlozi. Jeste, opravdani su razlozi, tako da se nadam, ako mi ne budemo uspeli da napravimo to ove godine, onda sledeće, jer plan je bio da ove godine kod nas u galeriji bude izložba iz njihove kolekcije, a sledeće godine u njihovoj galeriji izložba iz naše kolekcije. E sad, može da se desi da sledeće godine razmenimo izložbe i programe, a može da se desi da opet do kraja godine i napravimo tu izložbu. Radimo i veliku izložbu dobitnika Vukove nagrade, ima ih 38, mi bismo napravili recimo nekih 15 velikana, pa bi ta izložba bila otvorena ovde kod nas, onda se selila u druge galerije i muzeje, jer su svi gradovi u principu zainteresovani. To radimo jeste, to radimo sa Kulturno-prosvetnom zajednicom Srbije, radimo sa privatnim kolekcionarima, najviše sa Galerijom duše, Todora, Moše Todorovića, i sa umetnicima koji su inače dobitnici, eto kažem, to su individualci, jeste, koji su dobitnici, to su neka mlađa generacija, ali kažem, s obzirom da su tu imena, imamo i Miloša Šobajića i Vladu Veličkovića i Olju Ivanjicki i Milića od Mačve, tako da su to su zaista Olgu Jevri, znači to su sve velika imena koji su dobitnici te vrlo značajne i važne nagrade za životno delo i doprinos razvoju kulturi i umetnosti. Mislim da ćemo nešto... Da, sve u principu jeste, otvoreno, da. Jeste, to je sve otvoreno, pa nadam se da ćemo se družiti. Tako je. Miro, hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Ja se nadam i verujem naši gledalci da kada bude bilo ono zeleno svetlo, da ćemo moći normalno funkcionišemo i da ćemo onda u lepšem duhu pričati dobro. Naravno. Dragi moji, čuli ste, sada ćete kao što i sami znate videti neke kadrove koje smo zabeležili i gde nam je zaista bilo stvarno prelepo. Umeće Valtera de Leona ogleda se u njegovom izrazu, u onome što osjeća njegov intelekt, poput graditeljskog slikarskog koji se razvija paralelno sa likovnim strujama današnjice. Ovako je profesor istorije umetnosti Asensi Llorija upisao rad ovog venecuelanskog slikara, a zahvaljujući ambasadi Latinoameričke republike u Beogradu, posjetioci umetničkog studija Trnavac petog dana tešnjanskih večeri imali su priliku da uživaju u izložbi slika poznatog umetnika. Do saradnje je došlo preko našeg dugogodišnjeg nezvaničnog saradnika, gospodina Miroljuba Filipovića Filimira, inače likovnog umetnika i doskorašnjeg predsednika Nezavisnog sindikata likovnih umetnika Srbije. On je povezao našu instituciju sa ambasadom Venecuele, a ambasada Venecuele je pokazala izuzetnu profesionalnost i spremnost na saradnju, tako da su oni obezbedili slike i evo za 30. tešnjanske večeri kao poklon gradu Internacionalni umetnički studio otvara večeras ovu izložbu. Pre otvaranja izložbe koje su prisustvovali gradski rukovodioci, posjetioci su uživali u tradicionalnim venecuelanskim plesovima, koje su također bili deo poklona ambasade ove države umetničkom studiju. Pored same izložbe, opet, kao poklon ambasade Venecuele, bit će nastup plesne grupe Venecuela i vokalno-instrumentalne grupe koji rade pri ambasadi, tako da će naši posetioci večeras moći da uživaju i u plesu, i u muzici, i pesmi, i nakon toga i u ovim prelepim slikama, tako da ćemo povezati umetnost. A sa druge strane, kao domaćini, tu je naš kamerni hor Emanuel iz Valjeva koji će naše goste pozdraviti nekim našim srpskim tradicionalnim pesmama. Prvi sekretar ambasade Venecuele u Beogradu, Oskar Suloaga, naglasio je zadovoljstvo što se slike ovog poznatog umetnika koje su prisutne u svim krajevima sveta mogu videti i u našem gradu. Walter de León es un pintor nacido en Uruguay, venezolano, tiene 54 años viviendo en Venezuela. Walter de León je urugvajski slikar koji već 54 godine živi i stvara u Venecueli, tako da ga mi praktično smatramo našim državljaninom.
Period proveden u našoj državi, koji započeo baveći se dizajnom, posvetio je slikanjem venecuelanskih pejzaža. Njegova dela su izložena i u privatnim kolekcijama u svim delovima sveta, Latinskoj Americi, Španiji, SAD-u, Italiji, Izraelu i Japanu. Drago mi je da se među tim državama našla i Srbija, pa narod u vašem gradu može bolje da se upozna sa radovima ovog umetnika. Tehnika kojom radi je uljena platno i uglavnom crta pejzaže prostora na kojima boravi. Pored Hroko plesa, prisutni su u prigodnom programu mogli da čuju nezvaničnu venecuelansku himnu i najpoznatiju numeru njihovih ljanosa, kao i baladu pod nazivom Trenesi. En Venezuela tenemos también días festivos como estos aquí. Zadovoljni smo što nam je ovaj internacionalni studio pružio priliku da sarađujemo u periodu tradicionalne manifestacije. Izuzetna mi je čast što sam u ovom periodu u vašem gradu. Mnogo su mi pričali o tešnjarskim večerima i drago mi je da sam u Valjevu upravo u periodu kada se one održavaju. Širom cele Venecuele tokom godine postoje događaj slični ovom, pa večeras možete da vidite nekoliko tipičnih plesova za različite regije naše države. Oni se izvode na ovakvim kulturno-umetničkim manifestacijama i predstavljaju zaštitni znak naše države. U toku razgovora dotakli smo se i položaja umetnika, gde nam je Suloaga preneo da su u Venecueli, kao i u cijeloj Latinskoj Americi, oni izuzetno cenjeni i da Walter de Leon u poznim godinama živi isključivo od svog rada.